Da odmah srkneš. Šta si je? Nisu, nadi se isto, prespremna. To je to. Ja ću popiti svakako. Ja neću, popim srknuti. Nisam ni sumnjao. Kristijan Golubović. Kaži. Do. Kaži. Ajmo. A tamo da odavde, ne mora da znači. Stani, budi tu, ono, kako hoćeš, budi tu. Ajde. Pitanje glasi, znači, ili odgovoriš na pitanje ili srkneš. Okej? Tako svi. Da li si, zarez, od početka realitija, zarez, osjetio neke simpatije prema nekoj djevojci u kući? Ne. Ništa, ono, za tebe je sve aseksibilne. Pa ne. Ništa, jel? Pa radio je kran, mislim, i to sve, ali prirodno, ali nijedna da mi se ono toliko dopila kao da imam simpatije, daleko bilo. Ništa. Prema supruzi zauvek, jel? Dobro, vidi, nis treba ovo, bez koktela. Hvala. To je to. Pa šta kao? A ti kao, ako ne veruješ, mora da srknem. Ne. Ja ti... Ako ne odgovoriš, da ti kažeš nešto, odgovori, okay. Moraš popiti. Okej. Miljana! Kako su ovo pitanje? Marija, molim. Pa trebala bi, ajde, ko je, ne znam, gdje, ko, šta, ko radi, trebali ste svi biti za stolom. Marija. Koga bi prije izabrala za Miljanu, Mišela ili Zolu? Nijednog. Nijednog. Je li to odgovor? Nijednog od njih dvojice. Mišel ili Zola? Nijednog, ni kada drugog. Kada bi morala, koga bi prije izabrala? Ano, apsolutno nijednog. Moraš jednog? Ne, onda da pijem to. Izvoli. To su te punice, to je ta punica. Ajmo, srkni to fino. Ne, sve, opa, lakše ti odjedno. Ne do Bog nikove. Čućete kad podrignete. Filip, car! Car! A gdje je car? Molim? Pa će dide da pljune. Šta je rekao? A? I progutala si. Ona... Dobro, ajmo reći da dođe, ona, nek se ne zajebava, nek ne glumi budalu. Šta? Jesi otišao? Aj, Kristijane, ti ga probudi, molim da ga ja ne budi. Mina Vrbaški. Mina! Išla sam po vodu. Šta? Po vodu. Šta slobodu? Išla po vodu da popijem. Išla po vodu? Da popijem, tu sam. Mina Vrbaški. Kada bi morala da biraš, to bi bio Vladimir ili car? Vladimir. Vladimir? Da. Vladimir, šta ima? Pa stani da čujemo cara, da cara. Dobro. Znam to. Lijepo. Pa lepo da zna da i mi znam. Miljana. Pa normalno. Ljubi. Znaš igru? Ako ne odgovoriš, srkneš. Da. Da li bi voljela da si u zadruzi bez gospođe majke? Ne. Jel te stid? Ne, od čega? To je pod jedan A, jel te stid? Od čega da se stidim? Pa od tolike količine iskrenosti. Ja sam iskrena, moja mama nije bila tu, ja sam... Plakala. Plakala i jedva sam čekala da se vrati i mnogo mi je nedostajala. Do sada sam u realitiju bila bez nje, ali s obzirom da je ove godine sa mnom i prošle godine navikla sam na nju i naravno da ne bih volila da sam bez mame ovde. Najiskrenije. Najiskrenije. Nemam razloga da lažem. Normalno. Znam sve.